Ovo nam je, znači, ulica koja se zove Fornu do Tižolu, to je naš kraj. Mi ovde ne izlazimo. Kad kažem mi, mislim na nas ovde, našu malu zajedničicu i mislim da u celom Lisabonu nas ima najviše, jer kad smo se mi doselili, ovde je bio... Dole su bili kurvarnici, travestiti, dole se prodavala droga, konzumirala droga, nađeš narkomana usrano kako leži ovako na podu i tako dalje. I onda je došao predsednik opštine, naljutio se, oni su to sredili. Sad vidi ovo. Za razliku recimo od Beograda gde ti blokiraju pola grada, ovde ti oni ćoškić srede za vikend i ti tako imaš sređen ćoškić po ćoškić. Oni su nama za 2-3 godine skockali da nam je kraj ko lutkica, zasadili drveće. Ovo je bio sirotinski kraj, nije bilo drveća. A tvoj je ovo deo lice? Ovo ti je nešto što bi ja, zove se Fornu Tižolu, odnosno Anžuš je najbliža stanica i Intendente. Intendente je najgora rupa, bila možda tamo odemo posle na pivo kad dođe Žeki. A ovo je naša ulica i sada kad smo se doselili, ovde je recimo bila cena stana upola nego bilo gde u Lisabonu, zato sam ja ovde i kupio stan. A ko je ovo deo grada, kako se zove? Pa zove se Anžuš, gore je Grasa, ovo je Anžuš, tamo je Intendente, a naš kraj se zove Fornu do Tižolu, a naš kraj je mini. On ide od ovog ćoška do ono gore ćoška, gde je ono zeleno, koje je ono, roze, ono drvo. Magnolija. Nije magnolija, nego je bugenvilija, bogumila, kažu kod nas. Kad je bio pao zemljotres, kad je bio zemljotres 755. godine, srušio grad, oni su tu pravili cigle i da zidaju dole grad. I onda kad uđeš ovde, onda su, a zemlju su vadili ovde gde počinje ova bela kuća, to je bilo brdo, kao što vidite gore imaju kuće. Oni su tu vadili zemlju, vadili. I kad je ostala rupa, onda su gde je moja zgrada napravili moju kuću, a negde na toj padini koja je strašno strma je moj komšija Žeki kupio kuću. Vidi kako su ovo recimo sredili. Super su se trude oko nas da nas ne uznemiravaju. Mnogo... A gde živi Željko odavde? Sad ti vidiš ovu crvenu... Viš, roze. Pa od tuga, sad ćemo da se odedemo njegovih vrata, ali ići ćemo kod njega na roštilj za Svetog Antu, kad je gradska slava preko sutra, valjda. A on je komša. On je komša. Mislim, ja ne znam da li on to želi da se kaže, pošto on je služio kao uzor za komšu, mada nije baš on toliko budala, ko što je komša iz knjige budala, ali je ovaj... Daj reci za ove koji nisu čitali ili ne znaju koja knjiga je u pitanju tvoje. Pa sad ova nova sa pripovetkama, ali ja sam njega proslavio na internetu. Pošto sam tamo pisao i za vreme korone, pa su ljudi se odjedno počeli upoznali nekog novog čudaka. Inače, naš kraj, ovde je bila, ovo je bio manastir. Kad sam se ja doselio, to su živele ove časne sestre, ove servažda Marija, Marijine sluškinje koje rade po bolnicama, to su one u sivom. I ja nikad, svaki, moj pas je mnogo njih mrzio, ostalih je napadao. Crnce i časne sestre i pandure, ne znam zašto. I onda su prodali, sad je tu neki hostel, sredili su ga. Crkva je prodala. Kako se doselio u Lisabon? Ja sam se doselio pre neki dan, kažem pre 10 godina, u stvari ima skoro 18. Ja sam pola u Beogradu, pola ovde, pošto živimo od izdavanja turistima ovog stana. E sad ću vidjeti, ovo je naš glavni ćošak, ovde debeljuca ima kafić, to je jedna debela koja mene mrzija, Željka voli, kao i svi ostali, svi mene mrze, njega vole. Ovaj, a vidi, prolazi nam tramvajče, vidi, to je 28, to treba da odradite jednu vožnju, e vidi, ovo je moja kuća, dobro, šta je sad, jebote? Imaš 13 godina je, vidi, vidiš ono sve cvećerde tamo, vidiš sve ono cveće gore, džungla ona. E to je sve moje je. To je sve moje. To sve cveće. Ajde, za ove turističke, ovo, to, pločice. Pa pločice ovde su zbog klime, sad iz mene govori arhitekta. Ovde je velika vlaga i kad nemaš kuću s pločicama, onda ti prodire vlaga u kuću. Nema nigde grejanja ovde, što bi rekli u Splitu, gde sam se još više smrzao ili još hladnije. Ko grije, Dalmatinac nije. Ali ovde mi imamo, ja imam Uniqlo jaknu i Dobrila isto. I ja sedim zimi, kod kuće Uniqlo jakni, perjanoj, a preko dana je 17 stepeni, a uveče ti bude 10 u kući. I ti malo ga prigreješ i malčicu obučeš i preživimo tih 15 hladnih dana. Evo ga, Žeki, gledajte ovo. Uđite.
Tu živi komša. Komša na vrhu živi. Ja sam kod njega bio, sad sam spavao, ovaj mali je na moru i onda su bio sa decom, mali Peđolino koji živi kod njega, i ja sam kao gore bio da čuva mačku. Ja sam napravio po ovom mom srcu 135 spratova sam prešao. Znači, idi, piči. Pa se ja pitam zašto je Žeki toliko vitalan. Kad uzima neku belu tehniku i to sve ide ovuda, a? Pa ima, Nepalci nam žive u kraju. I Nepalci, oni vole se penju uz brdo, niz brdo, valjda im je tako kod kuće, ja bih rekao. Šerpasi. Šerpasi, da. Da. Inače, u Lisabonu je fora da gde god, kad pogledaš, ako te zanima gde je centar, ti kreneš tamo gde bi išla voda, znači niz brdo, i tu je centar. Da, znači centar je i tamo, ali mi nismo loše ako vidiš da ima i dve ulice uz brdo. A, Signor Narciso, to smo vam sinoć pričali. To su iz 19. kao iz 19. veka. Baka je malo senilna, ja bih rekao. Čika je mnogo slaga. Sad ću ja da kupim, evo, ove sapune od raznih stvari, to vole naši ljudi, voli splića. Sad ću da joj kupim jedan. O, Ladona Silvija, ta bova. A to otim u brigadu. Signor Narciso, ta se tu dubaj. Znaš, krijemoš komprar un sabunet para levara u stranžeru, prena. Da burra, da cabra, da... Sve se stajnilo od porka, no sve. Leto da tudu. Ej, is. A šta je ovo? S čim je ovaj sapun? To ti piše sa kozijim, sa magarećim. Ili glupačinim, ja ne znam, kaže, bura znači i magarice i glupača je. I oni šta prodaju sve? Kakvi oni, pa ne znam, oni, ja kod njih samo kupujem zemlju za cveće jer mi teško nosim zdaljine. I kupujem za nešto, kućnjak što mi naredi. Što mi naredi kućnjak to kupujem. I ove su ti od lavande, i ova isto. Ova je od mahovine, a ova gruze, a ja bi ti moje ove klijentkinje vole ove. Magareće, a? Magareće i kozije. To sam Aleksandri Janković nosio. Ja ću ove tri. Eto, ta tri. E, šta štriješ, por favor? Undkade. Undkade, je. Šta kaže undkade? Po jednom svaku. Jednu su od svakog. Jeli, kakvi su oni? Šta... Portugalci, oni su svi isti. A njih dvoje? A, ne, njih dvoje su... Pa ja ne znam. O, signor Narciso, kando je Cabrio je šta loža? Ovo je stara, a on je 62 godine. Drugarija, 70 godina je već na ovom mestu ovakva radnja, on radi 62. Ma sve je prodaje, evo vidiš, možeš da imaš... I sve što mu tražiš, on ima tamo pozadnje. Mišolovke, ima mišo? Ima mišo. A mogu vam pokažem kad odemo. Čekaj, pite ga za ovu uniformu njegovu belu, je li to... Ma to se nosi ovde normalno. Mislim da je gospođa, ja kad sam ovde došao pre 20 godina, gospođa bila mnogo aktivnija, a sad je malčice posustala. 7,25. Uzmeš kobaju i valjda je, ja mislim, nije benzin, nego stave petrola i stave unutra alkohol i onda ogostave kobaju i kobaja se gori tako i onda posle iseku pa je hasaju, a kaplje dole ulje pa i ono gori. I to na stolu ti donese i onda ti kao hasa, to je kao chorizo asado tako zvano. Ovo je za maslinovo ulje, ovo je meni mnogo dobro, ali mi nije higijenski, ne vidi se, ali mnogo mi je lepo ovako kao da zaliješ salatu. Ajmo. Da. I ovde onda ima ovo tramvajče. On ovde, vidiš kako vata, kako mu ga vata. Pošto je mnogo kratak, on mora da vata stalno neki anšlag, što bi rekli. I tramvajče, i ja kad idem gore, utrči mi 40 centi je bilo da se popneš do gore, da ne idem peške. Jedan dan ulazim, pošto je 3,80. Rekao, 3,80 čega je? Kaže, 3,80 eura. Rekao, kako? Pa kaže, mi smo, to je sad za turiste, ne znam šta, rekao, vlažim u razinu i zakačim se ja za tramvaj i iskeškam se do gore, kao šta je to, 300 metara. I, a vidio, hipsterski nam je kraj postao, pa sad imamo sve, ovo je Caetano Veloso, ko ne sluša, nek sluša, ovo mu je najbolja ploča. To je možda i najveći živi muzičar na svetu, po mišljenju mene i još 200 miliona Brazilaca. I sada krenem uzbrdo, idem uzbrdo, vozim se tramvajem,
okačen. To uglavnom ima neko dete koje se kače, ali ja se okačio i iskačem gore. Jednom prilikom iskučim i ovako tup, dva pandura, godište moje dece. Oni me gledaju ovako i kažu, pobogu, signor. Pobogu, neće ni da... Pura mor, za ljubav Božju, kaže gospodine. Ali ovako gleda, kaže, pur favor, signor. I od tad više ne skačem. Ne penjem se tramvajem. A čekaj, ovo se suši veš regular ovako. Da, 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 da. Da, da, da. Generalno, Portugalcima, kakvi su, kakav im je mentalitet, kako... Oni su pitomi, lepo vaspitani, priljubazni, porodično orijentisani i samim tim užasno dosadni. Pa što ti nema ništa, nema iznenađenja, svi se isto ponašaju, isto reaguju na iste. I to je strašno udobno za život, ali nije baš uzbudljivo. Sve se menja, ovo je sve sređeno. Od kad sam ja došao, ovo je bilo... Ovde je bilo svega. A od kad sam došao, sad su tu malo, evo ove stara radnja. A ovo su sve nove hipsterske, ne znam, pekara sa, bez kvasca. To je sad zadnjih 3 godine. Da nije bilo korone, mi bismo bili ko Venecija ovde. Inače, u kvartu, kad su se napravili stanovi, ti vidiš po sobama za služavke i po ulazima za poslugu i po veličini stanova, vidiš da je to pravljeno za neku višu srednju klasu. Ali onda je viša srednja klasa kupila kola i onda su predali stanove mladim ljudima, odnosno jako veliki starci su samo ovde. Ja kad sam došao, bio sam najmlađi ovde, bili su sve jako stari. Među vremenu su oni svi uglavnom više manje pomrli i sad je ovde omladina, hipsteri, dolaze, turisti, studenti su naseljavaju se po u našoj ulici, a ima možda 15% Portugalaca. U moje zgradi smo 2 Amerikanca, Italijan, novinar. Ovde već počinje grasa. Grasa je već fan, u smislu... Vidi, vidi, ovde će biti zezanje za... Spremaju se... Šta radiš ti? Samo da ti malo da omest. Ovde spremaju, vidiš, za... Za feštu. Za feštu, pa vidiš kako su napravili... Za Svetog Antonija. Aha. Evo, čekaj. Žeki, mi idemo prema grasi. Pešice. E, ovo ti je ta grasa i meni je sad tu zanimljivo. Obratite pažnju na širinu trotoara, ne ovde, nego tamo. I niko se tu prolazi, tramvaj i udarite ovako retrovizorom po ramenu i ti se malo skloniš, niko ništa. Evo vidiš, to mi je, tad mi je, moja zgrada je sazidana 909. Znači, ceo ovaj kvart je kao blok 45-72, tako je ovo. Kao 909. Ovako ću ti kažem, to je šta on ima. Ovo ti je ono njihovo bareno meso sa povrćem, samo u vodu pa ga obariš kao naš rindfleš. Ovo su neka vrsta ovih sardina, ovo su jagnjeći kotleti, ovo su kroketi od bakalara, ovo su teleće šnicle, ovo nemam pojma šta je, linguado, što je neka riba. Lingu dugačka, kao ona crna, ne znam kako se kaže na srpskom. Ovo je... Garoupa ti je... Pa nema, to je sve. Prodaju i kad ima akara kojiš. To znači ima puževa, je to onda kao zve. Evo ga akara kojiš. Ima puževa. E pa mora, probajte. Za turiste je bitno u Portugalu da znaš da ako si žensko, da ne nosiš štikle, pošto ćeš slomiš noge. I štikle, pre svega. Pa onda, ako si, to je ta kaldrma, jer ta kaldrma je mnogo dobra, ona kad bi bio ovde nekad sneg, svi bi polomili vrat. Ali, međutim, ona je dobra jer ti raskopaš, zakrpiš i toliko je to sve aljkavo da se i ne primeti. E sad, ovakav mi je bio ceo kvart. Svaka druga kuća je bila ovakva razvaljena pre 15 godina, evo sad nam je sve skockano. Više manje. Željko, molim, Žeki. E, a Portugalke? Šta Portugalke? Pa kakvi su vatre? Pa evo, pa, kako, šta znači vatre? Pa moja deca kažu da one jako slabo daju pičke. Portugalke, a? Kad odu u Srbiju kažu ove žene se ponašaju kao da je to neko zlato koje treba da ti daju neko, da je to zajednička zabava. I onda se u Beogradu je mnogo bolje. Kaže, devojke su mnogo slobodnije, liberalnije i vole da se zabavljaju i nije problem da se kao s nekim malo. A ovde ti moraš 6 meseci se trudiš i onda kad dobiješ to što si hteo, ko u arapskim zemljama, onda ti je to jedino u životu i ona te time drži u šahmatu ceo život je.
to je kao navodno, i to svi kažu ovde, čak i muškarci njihovi, jer oni ovde svi jure turistkinje, jer, znaš, 12. uveče, to je valjda subota uveče, će ovde će se slaviti Sveti Ante, glavni ovde dasan svetac. Njega maltretiraju kad neće ti učini uslugu, ti ga onda uzmeš pa okreneš sliku na opačke ili ga njegovu figuru staviš u WC šolju ili tako, znaš, maltretiraš ga dok ti on ne ispuni ovo. Znači, to će vam pričati... Znači, on radi pod pritiskom, u stvari. Jest, uglavnom. Pa svi Portugalci rade pod pritiskom. Ja se različno riknem u Beogradu, ali ovaj... Ali Žeki stalno planira svoju smrt ovde. Čekaj, ne ide se na groblje, šta? Ne ide se, samo najbliža porodica ide na groblje, a noću te opevaju u crkvi. I kad je umro pokojni Milanče, Žeki i naši otišli na groblje i bili žena, ćerka i naših pet, koji su ga jedva slabo i poznavali. Ovaj, ovde ti je ta kamera gde se, kamera, gde se mrtvi... Izlažu. Izlažu i onda doni mole, ne znam, Ave Marije. Boga Oca. A pominio si nešto, sedam brda nekih, nešto? Ima sedam brda. Lisabon, ovo je jedno od tih sedam, zove se Grasa. Sledeće je glavno brdo i kad pogledaš sa brda, kad pogledaš na Željka, prebrojat ćeš. Mislim, sad ima više ljeporasto, ali ovaj autentični Lisabon ima sedam brda. Ovde stalno duva vetar. Ola, tu zbaj. Vidi sardine, to im je glavna fora. Ne, ovo su sipe, lignje. A koratu, isu je porku. Pel do porco. Ja, ja. É bom? Mas não é. To su kožure je. Kožure, a? Čekaj, čekaj, vidim da li ovdje ima cveće, seme već. To je moj prijatelj Šaban Šaulić. A ti imaš i maravicu? E pa, o tom je ovaj, vi ne znate kakva je muka imati ćelu leti, a boga mi je zima. Ja sam prvu noć u Lisabonu su me doveli na ovaj, ovu ovde, to je bilo, nije bilo ovih. Doveli su me na ovaj pogled i ja sam gledao i taj lik koji ovde živi ceo život mi je pričao koliko ja volim Lisabon, koliko ja volim Lisabon. I čoveče, bilo mi čudno da neko baš toliko voli svoj grad. I onda te doveo... A onda meni ja 20, onda me doveo ovde, ja 20 godina mi se desi da izađem ulicom i pogledam i vidim nešto što sam vidio 100 puta u nekom novom svetlu. Evo vidi ovo, kako baca se i kaže, ke belo je, bote, koliko je ovo lepo. Ovde se ne vidi, tamo ti je ovaj, ne vidi se onaj Isus, ali se vidi ovaj most kao u San Francisku, već je tamo more, vidiš da je ona magla, tamo to ti je more. To je okean, šta već? To je već počinje okean, tamo se reka uliva. Ovde je inače veliki zaliv i tu je mirna voda i tu je reka, tamo dalje okean, on je divalj. A ovo ti je ivica Lisabona, tačno vidiš dokle dolazi, ono ti je praktično ova dolina, ovde je centar grada. Narcisu i ova, kako se zove? Silvija. Ona Silvija, senjor Narcisu. Imaju možda naviješ sat po njima. Ima gore garaža neka, oni dođu u određeno vreme, parkiraju auto. Pritom, ona uvek ide jedno 15 do 20 metara ispred njega, on ide iza, prodaju, videli ste šta se prodaje, neke preistorijske, neki proizvodi, stari. Šta imaju, priča si nam ono u sodu, šta? Po nekako, kad ti se začepi ovaj, kanalizacija, on ništa bolje, nego oni odmah imaju nešto što... eksplodira i reši. I onda idu tačno isto u sekund, idu na ručak. Zatvaraju radnju. Zatvaraju radnju, idu kod komšije, kod Žokima, idu na ručak. Primetio sam da ne pitaju ga, na primer, nikad ovaj... Nema onda i pita kao šta ćete da jedete. Oni to ranije već, to se zna šta će oni da jedete. Znači sve se zna, ne prepušta se ništa slučaj. I kad se zatvara radnja, tačno možda navijaš sat, evo gotovo. Ili da ovaj, pustiš, ili da slušaš zvono sa crkve ili njih da pratiš. Tako da dobri su likovi, ono, relikti je, mislim, malo ih je još ostalo. Ja sam upoznao, video ovde, upoznao, razgovarao sam s Madonom. Moji drugari, tamo na Santošu, preko puta muzeja, i ona je ibe neka kuća, strašno bitna, koja je u nekom njihovom romanu 19. veka, kao naša na Drini Ćuprija, koja se zove... a je sad Kiroši napisao, to je neki glavna kuća te porodice. I to je sad za izdavanje i to je iznajmila Madonna. Jedan dan ja u kafani kod tih Portugalaca, kod tih Brazilaca, kad oni ne znaju engleski, prilazi neka gospođa, ovako starija, zamotana u šal,
operisana i mi se siti ispričamo i kad ja provalim da je Madonna, ona provali da sam ja provalio da je Madonna i tutanj. I ostavi me samog kao da izgovori gde si Madonna. I posle sam ja svoju knjigu njoj ubacio u sanduče da vidim kao draga Madonna, ja bi, ovo je knjiga imigrantska o Lisabonu, tebe zna engleskom, sigurno ćete se dopasti. I sedao sam pored njegovog Instagrama jedno 6 meseci svako jutro čekao. I? Međutim, pa i da, i šta. Ni pisma, ni razlika. I? Je li, a ovi trotineti, ovi... Ja ne znam ti, ja to ne umem da vozim. To su turisti, a? Da. I hipsteri. Pa nema, ima ovde puno mladih ljudi koji dolaze ovde. Nomadi koji rade za... Ima i naših nekoliko. Oni dođu ovde i rade međunarodnom nivou. Prozivati za Šabana i to. Komšije? Da. Da? Ne. Živ je Šaban, umro nije. Ali ovo je stvarno grad, jebote, nikad ti nije dosadno, znaš. Pa to sam ti i ja rekao jutro, što svih progovorim i sam sebi zavidim što živim ovde, znaš, toliko je lepo kad ne zaslužujem, ne znam zašto mi se zatrepilo, da. Preko puta ti je tipa Ovča, Borča, Greda je to. Treći Beograd, treći Lisabon. Jeste. Tamo će sad navodno da presele aerodrom. A ne nego ova voda ovde, jel ovo ulazi okean? Ide od tu, ne. To je reka, to ali... To je znači sve od reke, kao. Od reke, ali... Meša se. Malo je bočatna voda, što bi valjda rekli. Buenas noches, compañeros, compañeras. Ya llegó la caravana de alegría. A matilha de cingueiros viajantes tem pro pai, tem pra mãe, tem pra tia. Na caravana de tuaregues e sultões tem ciganos, cucarachas, negros, índios. Na mala temos alegrias e canções para bailar a noite inteira com a tribo Latin Dogs. How do you feel today? Better than yesterday, actually. How was yesterday? Very fucking good. Where are you coming from? Where I'm coming from? From many places I've been in my life. What, the original place? Okay, Transylvania. Transylvania, oh nice. We are from Serbia. Serbia, yeah. We are brothers, no? Yeah. Yesterday somebody told me in Serbian how to say I love you. And do you remember? And I forget. Volim te. Vamos brindar e comungar todos os cães. I came for one day to visit some friends. And I told my friends, I stay one more night. And I'm living here in this lookout. I'm not living in Lisbon. You're living here in this park, huh? Yeah, this is all my stuff. This is all my life. And when it happened that you came? How long ago? 3.5 years ago. 3 years, 3 months. For one day? For one. And you learned Portuguese? Ah, un poquinho, sim. Sí. Falar un poquinho, sim. Sí. And what are you... You're just living here, huh? Survival mode, yeah. So, is it possible to survive like this? Yes, but it's a very hard choice. I don't recommend for nobody. I will die in maximum half year, so I will like you to spread what I said on the internet for everybody. So it's like a kind of heaven. When you die, you live forever in a hard disk. Ko će sada nositi sardine za Beograd? Prodavnica sardina, ali su pakovanja kao retro, odnosno kako je izgledalo u kojoj godini. Još neko snima, a? Još neko ko. O kolegama sve najbolje. E, ja nemam baš mnogo knjiga, a sve je u Lisabonu, tako da... A sve mi je fenomenalno. Znači, daj da nabrojimo naslove. Ma nema potrebe. Nema potrebe. Znaš šta, pričat ću ove Estoril mi je... Prvo sam pričao neke priče o Lisabonu u kojim se bavim ovim što sada pričam, samo možda... Pošto sam ja dosta pismeniji nego što sam usmeniji, pa mi to ide. A onda sam Estoril pisao rat u Lisabonu i špijun i naš Popov i tako dalje.
naši Dučići, Crnjanski koji su bili ovde, to će vas odvesti možda još i danas do ambasade gore naše bivše da vidite. I, i otprilike to je neko, ja sam se bavio tim nekim neutralnom zemljom za vreme Drugog svetskog rata i boga mi, čita mi se, hoće sad da snimaju serije i tako, uglavnom Portugalci, ja se s njima nešto tu natežem, ali bit će od toga i serija, bit će dobro. Izrasla paprat. Ja sam kod svoje kuće onu džunglu napravio, zato što to je jedna fenomenalna klima, ovde svako ono što mi imamo kao kućne biljke, što keve se bune, to su ovde drveće od 16 metara. Fikus, filadendron. Ovde su crnci od uvek 10% stanovništva. Znači, iz 15. veka su 10% stanovništva crnci. Oni se laganica pretapaju u narod, ali uvek ima puno crnaca. I to je nekako, oni su Portugalci kao i beli. Kad ga pitaš, on je možda čak i više Portugalac nego beli. Kad je bio papa, ne znam sad ko, ja nisam dolazio, ne mogu se setim, on je ovde imao neku i onda je on pričao, ovde se skupio narod. Kad je bila revolucija, oni su ovde došli, momci što su napravili revoluciju, izašli su s kolima i objavili da je revolucija preko radija i narod se skupio ovde da slavi revoluciju, pa im niko nije ništa mogao jer su oni izašli da slave, pa ne možda pucaš u narod koji slavi. Ovde je bio Kraljevska palata, prva je bila, kralja Manuela, koja je nekoj trgova začinima, i onda je to u zemlju, 755. je bio, ovde je bila glavna pijaca, ovde je bilo pristanište Galija, ovde su se tovarili, stovarili začini, tozla, sve živo, a u ovom trenutku je centar imperije, jer ovde imaš. Posle 755. je bio zemljotres, koji je prvo srušio ceo grad, potom se grad zapalio, je bilo ujutru, pa je goreo ozbiljno jedno par sati, a on je za par sati, možda 45 minuta. Onda je došao talas s mora, tsunami, i dobacio skroz tamo do pozorišta i potopio sve, podavio sila narod koji se ovde sklonio od vatre i njih je poginula, mislim, 200.000 tom prilikom. I oni su to zapamtili, ceo grad je srušen, napravljen je ovaj kralj, viš kako ima zmije dole po kojima gazi, ne znam. Njegov je bio neki lik koji je u Austriji studirao, pa je bio malo ljući taj njegov predsjednik vlade, koji je doveo ovde spred, napravio ove zgrade sa drvenim konstrukcijama, se ne ruše, napravio ortogonalne. Pitali su ga zašto toliko široke ulice, on kaže, ljudi, bit će vam uske jednog dana. I stvarno su nam sad uske, sve su jednosmerne. To je taj glavni deo. A ovde je sad ministarstvo financija. Znači, šta je ono najvažnije za državu? Ministarstvo financija, Vrhovni sud, policijsko ministarstvo, pa mislim da bi to bilo to. Salazar je imao, diktator je imao drugara, možda mu i dečko bio, koji je bio kardinal, i onda je ovaj od zlata koje je zaradio za vreme rata i znao da je jevrejsko zlato od zuba, on je čuvao jedno 20 godina da vidi da će nekoga goni, i kad je vidio da niko neće, na brzinu su sazidili most, da kažu, kao, uložili smo u most. A to je njihov diktator. A za to vreme je ovaj obećao da će sazidati Isusa ako ne bude bilo rata. Ostali su neutralni i napravili su Isusa, i to je spomenik ovome miru. Ovde nikad nije bilo rata. A kupanja znači ima ovde? Ne znam, ja se ne bi kupao. Ovde je more užasno hladno i u sred leta na jugu, a ne reka ovde, tako da ja sam bio možda dva puta na moru, a u vodi, a ovde nisam ni pomislio da uđem. Mada nije zagađeno kod Dunav, jer nema velike gradova uzbrdo i malo se bolje trude nego naši. 1492. godine vraća se iz Amerike, Kolombo, i gde on dolazi prvo? Ovde, ne u Španiju, nego ovde, i penje se na konju, ide kralj, je gore bio Don João II, drugi, popne se gore kod njega i kaže mu, kaže, aha, nisi mi dao pare, ja sam otkrio, i ovo, trt mi lojka, sad ćeš da vidiš kako će Španci. A ovo stvari tvrde Portugalci da postoji druga priča. Da je, oni su znali, pošto su njihovi brodavi išli šunjali, oni su otkrili Ameriku još negde jedno 30 godina ranije. Znali su da tamo nema trgovine. Njima nije bilo da idu negde da oru i kopaju i da zarađuju, nego da trguju. Teli su Indiju, a pošto je njemu španska kraljica bila sestra tetke. On je Kolumba, koji je bio odavde, on je bio ovde oženjen nekom njihovom i ne zna se ni odakle je bio, poslao da ovu navuče, da ju kaže, ovaj budala neće, ajde ti. Ona je nasela, potrošila sve pare na ta putovanja u Ameriku, i kad je za Indiju nije uspela ni da stigne, za to vreme se ovaj tovario parama, jer je tada gram bibera
koštao kao i zrno bibera kao zrno zlata. Znači, toliko je to bilo skupo. I on se obogatio toliko da su bili najbogatija zemlja na sve, kao Arapi kad su našli naftu. Znači, ovo mesto je meni bitno kad je 40. godine Duško Popov su u Beogradu, su mu prišli Nemci i rekli da radi za njih i on je odmah otišao kod Engleze i rekao ja bi da budem dupli špion, što su Englezi odmah prihvatili. I kad je dolazio ovde, on se je sa Nemcima trebalo se nađe, došao je preko Rima i prvi susret sa Nemcima je bio ovde. Ona je neka riba u plavoj haljini, kao došla, njega sačekala, onda ga je ona vodila, ušao je u neka kola, odvezili su ga u Estoril i tamo je sa nemačkim špijunima radio. Kao, tamo je šao. To je iz njegovih memoara, eto, tu mu početak priče njegove u Lisabonu je baš sa ovog mesta. Ovo su turisti, sve ovde nema nikog Portugalaca. Ovde se jednostavno i ne ide, a? Pa šta ćeš? Ovde sve iskuplje. Ovo prilično jeftina zemlja, to vam je jasno. Ovde je malo, samo poslug jeftinija nego u Beogradu, restorani su tu negde, malo su jeftiniji neki, oni malo bolji su ovde malo skuplji, najbolji, kakvi kod nas nema, a oni koji se kod nas smatraju najbolji su ovde otprilike srednja. E, vidi, Fernando Pessoa, to im je najveća faca, pesnik njihov. A jel trošiš to u fudbal ili te to ne zanima? Ne. A navijači kao što, šta, kao šta više vole? Ne tuku se ovde navijači. Više je Benfica i Benfica ima najviše članova na svetu jer cijela Afrika navija za Benficu. Međutim, ovaj, Cristiano Ronaldo, to ti valjda jasno da je ovo Cristiano Ronaldo. Je li tako? Liči, da, pa i on je. Ovaj. Međutim, oni su Porto, moja deca misli navijaju za Sporting, ja ako bi morao biram navijao bi za Porto. A najviše ljudi navija za Benficu, jer to je za... Pa bilo je Benfica, Fado i za vreme fašizma, to je bilo glavno zezanje Benfica. E sad, ovde je zanimljivo kad se navijači skupe, oni pevaju po ulici, grle se, kad je, ovo nikad se nisam vidio tuču, čuo nisam tuču. A kad je Brazil i Portugal kad su igrali, pa je, ne znam, mogu se setim uopšte ko je pobedio, skupili su se svi ovde na ovaj trg gde smo bili i igrali u kolu, i skakali, i veselili se pijani, nije bilo problema. Oko stadiona Sportinga, Grotlo, Portugal, Češka. Liga nacija. I Marka Žvaka. I cela je nacija reprezentacija. Nažalost, nema više karata. Sad samo braća Tapkaroši nam preostaju. Na naše tekme dolazi po 5000 ljudi na utakmice ili 10, ne znam koliko, ovde 50.000 na Portugal, Češka. A ovi polani nemaju kartu, oni će da budu ispred. Hi, can we just ask you like... Ne. Evo ih i Česi. Dve tapkaroše su u globalizaciji ostali bez radnog mesta. Sad svi online kupuju i to je to. Uj, čao. Vidi, idu brez dečica na tehnu. Dobro je, vrati, još po neko pije pivo. Da. Makar to. Ovde se šminkaju, a? A, šminkanje. A mi nemamo kartu. I koliki red za šminkanje. Da, ogroman red za šminkanje. Pitali smo ovog što valja pivo, da li zna gde možemo nađemo kartu. Mrka kapa. Nas belo. I šta na kraju smo se uvalili ovde, a? Da. Nije pa bez karte, brate. Moleri i Marka Zvarić. Znači 2-0, a? Bili kraj prokovoreno. A ovo njihovo pivo može da proti, dobro. Vidno da je hladno, mada oni da ne vidi. Aj, cepo i šestinu, sad pije šestinu malo pred cepo crno vino, tako da. Ozbiljno, šaj. Ali sa kaficom, rakicu, rakicu. Silikone. Silikon, silikon. Now, roll up there, do a replica of the one. Koliko je dnevnica? Koliko per day? Per day? Oni. A kjo pa kmetija si... Vraša se evo ga go. Roll up there, u sam mes potražen, ali piko kula dreta me da snim. Ronaldo! Džepira. Ok. Umri se da li što? Be, vraz, kazu zro. Jes? Muita, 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 muita. Eu sabia sempre que ele disse assim, jelo.
A Žota? Ma kako je? Žota, Diego Žota. Mali je Žota, no, mali. No. Ronaldo? Evo, ovdje smo mogli da budemo. 2-0, Guluš de Cancelo, aos 33. I de Guedes, aos 38. É Ronaldo. Obrigado. E, znači, šta smo naručili? Bakalar? Da, bakalar i neki sir koji ti je izabrao. Znači, za bakalar kažu mnogo ga vole, a nemaju ga ovdje, idu brodovima u Norvešku po njega. Da vidimo kako, kad je o, to je pravi suj bakalar. Ovo je iza Molera, on navija za Sporting, a Moler navija za Porto. To smo skapirali. Sad mu Moler da objašnjava kako treba da igraju. Je ko form lenka, ba ja, kad te djela bomba, zbada svi su ti to nisi na Moler i ribar. I ribar. Lepo, cepa sardine preko vikenda lovi. I klasičan obilazak pijace. Turistički ovaj. Da se ždrakne malo. Da, da vidimo šta nude. Hoćeš da uzmemo kofu u maslinu? Ali u avion smo samo 100 ml. Ali nema lokalaca, ovdje samo stranci. Turistički. Samo kurešte. Imaš koljke? Ostrige. I to su pojeli. 2 eura jedna ostriga. A ništa, idemo mi sutra na Buvljak, nije ovo za nas. Šta smo zaključili o Lisabonu do sada? Da je jeftin grad? Da, i da je žešća vlaga. A okean? Atlantika. Mora, Atlantiku. Hitno su nam javili da treba da dođemo. Zabava miliona, a? Da. Hladno, hladno. Hladno, daj, ja neću da ulazim, matori. Ja moram. Ovo je previše hladno, brat. Sad mi je jasno što se ne kupaju, brat. Malo se ljudi kupa. Samo pola marka žvake. Preseca, brate. Da. Preseca. Ali može. A može, može, polako. Nije još počela sezona. Poslušan žvakač. Svi lisabonski putevi vode na Buvljak, a nas posle Memića zanima šta se valja ovde. Afro style, brate. Evo su mi šalvare, brate. 20 evra, koliko si platio u Memićima? Pjubre, skupo. Koliko je bilo u Memićima? Memićima? 6 kema? 5 kema, šalvare, 10 puta manje. 15. Pa dobro, jel si razmišljao da kreneš da valjaš ovde šalvare? Nemam ja tog duha. Trgovačko. Vidi za bebče, bro. Ha? Jeste jaka, stvarno. Ima čekići isto, stari. Ovo je već roba iz Memića. Ovo nam je sve poznato. Da. Ima lepih komada. Potkovice, vidiš, i oni štekuju. Ima ključeva. Dosta ključeva Bogu ima. Ovo, hvala. Recimo, nema u Memićima toliko ključeva. Satovi, satovi. Tako je. Kovanice. Pisaća. Pisaće mašine. Ovdje je jako. Stari. Šta on kuca tamo? On na licu mesta, brate, to sređuje. Štapovi. Vidi, imaju i oni ove zatvorene satove koji da, su vredni skupi, da ne mogu da mu dignu, brate. Basketara, brate, to je dobro. Mi bi ovdje verovatno se negdje pozicionirali. Imaju i ove futbalere. Ovo ima slova Portugal. Ova ima, radi sa starim alatima. Kovač. Da, iz 4-6 je tabla. Mogli bi ovi naši da nauče kako on deli robu s ovim daskama. Ali vidi, ovo su polovne čarape.
Tiago je prijavio da ovdje uzima čega, sigurno vam uzima. Verovatno. Tri bokser, bokserice, šest eura. Dobri motiv. Evo ih, ploče, cvike, nakit, tekstil. Pa dobar je buvljak, nema šta. Ja ću neku havajku da uzmem. Evo ga, booster za kola. Za bebe, a? Da, prazne flašice, vidiš, za kolekcionare. Ovo je dobro. Stari 7-Up, stara Coca-Cola. Ko sta Tiger? U Tiger je baratu. How much? That one, 20. This, 30. 30, ah, okay. It's nice. Ah, and the white one? 40. Nice. Koliko je bio u Memićima? U Memićima nisu htjeli da nam kažu cenu da. Tigrića, ali ja verujem da bi možda pa bio jeftiniji duplo, sigurno. Singerica 25 evra, evo, ovo je gotivno. Dobra cena, pristojna. Ovdje kozmetika. Je li ovo korišćena kozmetika? Korišćena, možda se uzme ko novo. Sve ima, stvarno. Od igle do lokomotive. Vidi ove drvene. E, ovo nema u Memićima. Ranije to bilo jako jeftino. Sad su ove stvari koje su male pa mogu se unesu u avion jako poskupele jer su stranci podigli cene. Ali i dalje možeš kupiš namještaj prilično jeftino, pošto je to niko neće nositi. Kostur. Skelet. Quanto costa? Pošto? 30. Dash. 100. 100. 10. 10. Ten. Vidi ekipu onih riba tamo na bajsu. Da, to su turistkinje, sigurno. Čekaju u ladu, brate. Čekaju zeleno na semaforu koga nema. Enoga burazer Erika Cantone sa crvenom. Da, hoćeš za njega? S crvenim kačketom. Brate, ladno Cantona dolazi ovdje. Da. Ali njegov burazer od tetke. I počeo portugalski da štrika. Quanto costa? 20. 20, a? Ali mi je mala. Mala. Te su dobre, ali ne bi nosio. Misliš da je mala? Evo. Mala je, brate, nema šanse. Čavić pregovara sad o ceni. Hoće da obori. Ne da ispod 15. Neće ništa da spusti. Pa, hoće da uzimaš, brate. Mislim, šta znam, nije loša. Pa uzet ću. A. I najjači proizvod za danas. Fotelja, 10 eura, ali u prilično raspadnutom stanju. Mi se nalazimo na jednom mjestu koje se zove Quinta duž Grilus, to je neko imanje od Zrikavaca ili tako nešto. Ovo je bio neki vikond, neki vojvoda od braće Zemuna ili od Mirjeva, grof od Mirjeva. E, to je bila neka viskontesa od Karnašida. Ona je imala ovo i muž je umro i onda 42. su naša porodica, naši Bajloni, su došli ovde. Baba se zvala Radmila i njeno troje dece, jedna je bila Gordana, Ljiljana i Grada. I oni su hteli da idu u Englesku odavde, pobegli su iz Srbije, ali nisu im dali Englezi vizu pošto su sumnjali da su oni nešto sa Nemcima, zbog, jer su se družili sa Stojedinovićem. Tako? I onda ih nisu pustili i baba umjesto plaća hotel, ona je odlučila, pošto u ratu kao ona žena preživjela balkanski prvi, drugi, ne znam, puno ratova, i ono kao treba hrana za vreme rata, to je najvažnije. I oni su iznajmili prvo imanje i ovdje su napravili neki sir, pravili krave, ne znam, voće, konzerve, povrće. A onda su posle to uspeli sve vreme rata, su oni liferovali to za Evropu i sad su dobili u... I onda su posle ovo i kupili. I za vreme rata Popov, koji je bio s njima dobro, Duško Popov, naš pion, jel to, o kome stalno i pričam, on je ovdje dolazi u ovoj maloj kućici gdje ja sad dolazim da pišem ponekad na rezidenciju, ja sam ovdje kao rezidentni pisac. On je tu spavao, ta se kućica zove biblioteka, mada nešto nema knjiga. I sad ja tu budem i na tavanu sam našao kofer Popovljev sa nekim nerazvijenim snimcima koje sam razvio. Tu postoje neki čovjek prepoznao svog ćalata tamo, koji radi za vreme rata u ambasadi. Pa smo onda imali... Našao sam neke prisluškivačke uređaje, ne znam šta. Popov je odavde pobegao, kad su Nemci provalili da on počeli da sumnjaju, on je onda odavde zdimio pravo za London. Bajloni i kralj Italije, to je od one Crnogorke sin, Milene, kraljice,
kralj Italije Umberto, poslednji kralj Italije Umberto, valjda drugi, je ovde dolazio, pošto je ovde bio proteran, on je dolazio kod naših ovde na slavu, kod Bajlonija. Imaju slike Bajloni i taj kralj. I ovo celo imanje koje je prilično veliko i svuda su okolo sad zgrade i autoput i to veliko naselje. Sada je ovo jedina oaza zelenila, ima ne znam koliko u botaničkoj bašti, ima 1500 vrsta ovde, subtropskih, donesenih, ne znam otkuda. Ima ribnjaka. Ima ribnjak, imala jelene, pa su nam crkli jadni. Imaju paunove, imaju guske, imaju morke. Ponekad ovde, onako, nekad dođeš piškiš, ono iskočiš zec. Mi se sada nalazimo u mestu koje se zove Estoril, a to je u stvari Lisabonska rivijera. To je znači između Lisabona, čim se izađe iz reke, pa tu gde počne more, okean, pa od Estoril i Kaškajiš. A ovde je pre 19. veku, to je počelo tako što je nekoj kraljici se dopalo, pa su onda svi počeli kod nje da zidaju vikendice. I onda je sazidan ovaj hotel i to je bilo za lokalne bogataše do početka Drugog svetskog rata, kada je 1. septembra se sve ispraznilo skroz. A onda su počeli da dolaze izbeglice i među njima, zašto je nama bitno da su dolazile te neke važne, bitne i bogate, jer su među njima bili i naši. Znači oni kad su preturali papire, opština ovde organizovala zbog, oni nemaju istoriju, su sazidani početkom 20. veka, čitav grad formiran početkom 20. veka, onda ima istorijski deo u opštini i tu neke gospođe sa lakiranim noktima kao nešto traže po papirima iz ovoga i nalaze, na primjer, našli su od naših, pošto to je sad objavljeno kao knjiga, ima dva puta Dučić, jednom kad je dolazio na neku proslavu ovde, jer on bio ambasador u Madridu, i jednom kad je dolazio nešto da se tali pred sam rat. A posle je on izbegao, kad je počeo rat, on je izbegao iz Španije, došao ovde. Došao je i Crnjanski iz Italije, svi naše diplomate koje su htele, osim recimo Andrića koji je otišao u Beograd. Svi su ovde. Crnjanski bio smešten u hotel Inglaterra, to je malo jeftinije ovde, i žali se u onim svojim knjigama, u embahadama, kaže, krvoloženi su komarci, a vruće kao u Africi, a u njegovoj sobi imaju samo dve česme pokvarene, ima samo vruću vodu i ladne topra, a njegova žena, pošto oni imaju odvojene sobe, ona je iznad kujne pa smrdi i onda ne znaju gde bi da spavaju. Ovde je bio Popov, on je, naravno, Duško Popov, poznati kao tricikl, naš špijun, najveći u drugom, možda ima neki u Japanu, nisam siguran, ali naš poznati špijun je ovde operisao i živeo svojim bon vivanskim 007 životom. I oni su se, jeli, posle ćemo otići tamo u kazinu koja je tu odme iza ćoška, sreli su se Ian Fleming i Popov, i Popov mu je poslužio kao inspiracija za James Bonda. Tvrdi Popov. A i mi što mu ne bismo verovali, naš čovjek. Pa tu se zakuvavalo, svašta se ovde za vreme rata, ovo je bila valjda jedna od retkih zemalja koja je, mislim, jedna od retkih zemalja koja je aktivno bila neutralna. Znači, oni su se stvarno trudili da oni tu nešto prime sve, da svi mogu da dođu. Jer su oni od toga i zarađivali, između ostalo. Ovaj čale, on je smislio, ovde je bila ledina. I njemu se žena razbolela od pluća i on došao ovde i smislio da napravi ovo. I onda je našao neke investitore, sazidali su, dobio koncesiju od vlasti, sazidao ovde hotel, banju, kazino i sve je išlo i onda je došla revolucija, oni su izgubili monopoli i kad sam izdao knjigu, pozvala me njegova porodica na večeru i sve vreme su se žalili kako bi bilo divno da je Salazar Šurić na vlasti, još bi bili gadi. Kako se ja sećam, jednom mu piše da je advokat, što je istinito, a drugi put mu piše da je direktor kompanije. A ovde je sniman ovaj film 71. At Her Majesty's Service. 007. Sad je ovo hotel za golf, to je izgubilo malo tog sjaja koji je imalo za vreme rata, jer za vreme rata su ovde bile izbeglice, i to bogataši izbeglice iz Evrope. Posle rata su bili kraljevi, ovi što su ih proterali, ovde je bilo ne znam koliko kraljevskih porodica. Gde god je propala država, oni su ovde poslali kralje. Evo, je to naša svadba? Srpska svadba? Srpska svadba. Seku tor. Eto. Sve kutore. Pitao sam ja ovu, kako se zove, Jelisavetu. Kao u fazonu, rekao, kao šta je, kako je to bilo, kaže... Bilo super. Bilo, ne sećao se dovoljno dobro. Kaže, to je bilo neko ružno vreme, međutim, kaže,
nije to baš bio neki srećan brak i dugotrajan. Oni su radili ovde negde 60-ih godina renoviranje hotela i našli su toliko kablova da je mogla se opaše zemljena kugla nekoliko puta. Znači, oni su se svi međusobno prisluškivali za vreme rata. I svako je od osoblja tačno se znao ko za koga radi, a ko radi za nekoliko. I svi su se špinjali i prisluškivali telefoni, baš su ozbiljni. Svi su radili za Portugalce. Ovo je bio centar engleske špionaže, a bio jedan hotel Atlantik, on je srušen, on je bio uz more. I u tom hotelu su bili Nemci, jer kao da mogu da gledaju brodove kako prolaze. Ova je jedna od onih slika koje sam našao na nerazvijenim u Popovom koferu koji je ostavio. I onda smo razvili i onda je to bilo na naslovnoj stranici. Jedan dan mi zove jedan čovjek i kaže, čekaj, to je moj tata. Kaže, ja sam taj i taj i moj tata je na slici. Njegov tata radi u ambasadi ovdje za vreme rata. 30 eura ti je knjiga, brate. Nije, nema zezanja. Pa, eto. Daj dopiši jedan ispred. To je važno. A? Lepi šaca, tako zvani. Sada smo gde? Sad smo u Kaškajšu. Kaškajš je staro mesto ribarsko, starije od Estorila i to sad kad odemo tamo vidjet ćete zaliv, to je bila luka. I ovde imaju, ovo je možda, pošto ima neka mikroklima, ovde je neka planina koja ne znam štiti od ne znam kojih oblaka i ovo je mesto sa najviše sunčanih dana u Evropi. Dakle, mi smo na mestu koje se zove Boca do Inferno, koje je u stvari usta pakla. I to je omiljeno mesto za Portugalce, da ko voli da napravi jedno spektakularni odlazak s ovog sveta, on dođe ovde pa skoči. Evo ga. E, ono tamo je najzapadnija tačka Evrope, ono tamo što je. Ti dovde da bi došao, ti treba, nije to baš kao ti si nešto poljem prešao, nego ti treba preskačeš da ograde, da se guraš, nije lako ovde ovako se baciti. Da kao se spotakneš. To je teško. Možda i se spotak, možda dođeš piškiš pa to odnese vetar, otko znam. A ovo je i turistička atrakcija, vidjeli smo tamo. Pa, turistička je i najbolje zezanje kad se neko ovde skoči, dok si ti ovde. A šta nam je preko puta? Preko puta nam je, pa koliko sam ja upućen u geografiju, ovde je, preko puta je Washington, a preko puta Porta je New York. A u ovom pravcu, ovo je najzapadniji deo evropskog ovog kontinentalnog dela, on je zapadniji od Londona. Lisabon je nekako na nivou Atine, a Porto je na nivou Soluna, s tim što je Lisabon zbog okeana, ups, eto, može čovjek, mogu čovjek i da se, ovde je blaža klima, ovde zimi nije, leti nije 40 stepeni, nego ne pređe 30 nikad, zbog okeana. Ovde nemoj panut. Biti pažljiv da se ne bi čovjek spotakao. Jeste, može se pojaviti, posle te ogovaraju da si se ubio je. I kao kad padneš dole, onda ako te vadete, ako je mirno more, onda pošalju onaj motoskuter, a ako je nemirno, onda samo helikopterom pa te vataju na kuku, valjda. Znaš što u tom kazinu imaju neke umetničke ove bane, upoznali ste, slikar. On je... Tu ima neke izložbe, ja sam bio na nekim njegovim izložbama ovde u kazinu. To je jedan bogat ovako kulturni, jer mislim ako se negde prodaju slike, ove najbogatije, kao što rekao smo opština, verovatno se ovde najbolje prodaju slike, šta ja znam. Mi nismo mnogo znali ništa o Portugalu i došli smo ovde samo da provedemo nekoliko dana. Imali smo poziv od nekog, on je već pokojni čovjek, nekog bogatog emigranta koji je valjda mislio da smo mi, ja i moj kolega Aca Rafajlović, slikar i pejzažisti kao Van Gogh i Gauguin, pa je za nas rezervisao kuću u prirodi, 30 km od mora. A mi smo došli kao portretisti, da crtamo portrete na ulici. Tako kad se to malo raspravilo, mi smo već bili ovde već nekoliko meseci i shvatili da je ovde u stvari jako lepo i jako prijatno. I da imamo već pozive za neke izložbe koje treba da napravimo sledeće godine. Da ne bismo putovali nazad. I donosili slike, mi smo ostali, pa sam ja ovde slike napravio prve. A kad je to bilo? To je bilo 92. godine. Oni su smerni ljudi. Oni ne misle da su najpametniji, najznačajniji, najveći na svetu. Oni misle da su pristojni, da su dobri. Portugalci su nas tretirali kao žrtve.
ne kao agresore, kao nasilnike, nego kao žrtve. Posle sam saznao da su imali vrlo nesrećno iskustvo tih građanskih ratova u Africi, koji su ih 75. naterali da u jednom trenutku prime 6 miliona izbeglica. Ova mala zemlja koja danas ima 10,5 miliona, u tom trenutku imali recimo 6,5 miliona i 6 miliona izbeglica im je došlo. Tako oni su razumevali našu muku 90. godina bolje nego što smo i mi tada mogli da razume. Znali su više o tom dubokom, tektonskom, socijalnom, kulturnom potresu koje smo mi doživljavali. Sarađujem u proseku sa desetak galerija u zemlji, od severa do juga, dve, tri u Lisabonu kao najvećem gradu i tako u ciklusima od 3-4 godine pravim individualne izložbe. Ali sam uvek prisutan u nekim grupnim izložbama za Božić, letnje izložbe ovdje. Onda i ja u svim tim galerijama imam između 5 do 10 slika. Nekada se nešto proda, nekada ne, ali to je ono, to je ono kako zarađujem za život. Ovo je radni prostor. Uglavnom, moj dobar deo rada koji ovdje uradim je također napolju, ispred ateljeja gdje koristim ovo blagoslovena zemlja, ima 300 sunčanih dana godišnje. Tako vrlo često radim napolju. A ovde dole je radionica i depo. Dobar deo posla moram ovde da uradim. Ovde mi je pripremni deo posla. Ramovi, montaža materijala. Ovo su neke dekorativne trubice koje sam kupovao godinama u nekoj prodavnici, pa onda od cevi za gas ja to produžim i napravim taj izgled biblijske, anđelske trube. Jedne noći sam bio sanjao tu i zlatno-crnu sliku. Nikada nisam uspeo taj san im da ponovim. Ali sam se godinama vraćao na to kako ja to u stvari možda mogu da napravim sliku koju u stvari nema rad četkom. Jer ovdje ništa nije četkom naslikano, to su samo materijali. A kako je naslikano? Pa, zlatni listići se lepe kako hoćeš, ovo ovdje crna masa, to je neki asfalt, truba je prava truba, ram je pravi ram. Cijela slika je napravljena bez rada četkom. To mi se dopadalo kao ideja. Sad sam bio spremao jednu malu izložbu figurativnih slika. I to kada mi ispadne dobro, ispadne ovako. Ovdje dolaze uglavnom turisti, jako je teško. Ovo je divna zemlja za život, ali je zapravo mnogo nezgodna zemlja za rad. Pre neki dan sam pročitao kako je Lisabon i dalje jedan od jeftinijih gradova na svetu, a druga statistika kaže da je ovo treći najskuplji grad po prosečnoj zaradi. Ovdje čovjek koji zarađuje 1000 evra, automatski u minusu 1300, jer su sve cene tako visoke. Tako ovdje mogu da prežive dobri profesionalci. Sada mladi ljudi koji dolaze, uglavnom su u IT, oni mogu da žive i da zarađuju svoje novce, ali ne verujem da oni dolaze u ovaj svet sa nekim predrasudama. Oni su profesionalci koji govore engleski jezik, imaju kontakte sa celim svetom. Za njih je ovo prosto romantična destinacija. Jednom prilikom ćemo pričati o tu priču kako su oni nekada, 70. godina, kada su imali tu revoluciju, nazovi revoluciju karanfila, i uspostavili svoju novu demokratsku slobodnu vlast, išli da skidaju recepte od Josipa Broza Tita. I onda su prepisali zakon, između ostalog zakon, stambeni zakon su imali potpuno isti, ili zakon o sportskim društvima. Benfica je prepisana Crvena zvezda. Tako, oni su ovdje uspjeli da upropaste ovaj grad zato što su vlasnici zgrada bili u obavezi da sređuju infrastrukturu, da popravljaju krov, a da uzimaju kirije u vrednosti od kila hleba. Tako, to se bilo raspalo u vreme kad smo mi ovdje došli 90. godina. Grad nije ličio ni na šta, osim na potencijalno najlepši grad na svetu. E sad je definitivno najlepši grad na svetu. I priliv je ogroman, mislim. I priliv je ogroman, da, da. Novih stanovnika. Šta se dešava sa ovim Portugalcima, starosedeocima? Gde idu oni, gde? Da, moraju da izađu iz tog grada. Moraju da izađu i da žive negde van. Prosto je pritisak preveliki, cene su previsoke, na kraju krajeva i komfor, životni komfor koji sada
u centru grada je manji nego one koji će imati na obodu. Da, uglavnom izlaze malo na obod. Pa i ovo gde smo mi sada je 25 km od Lisabona. Šta su ovo crepolje? Pločice? Knjige. Knjige. A kažem, tata to sve kupuje na buvlje pijaci, to nije ništa. A ne treba knjige da se... Čekaj, knjige okay, sam namenski kupuo za ovu... Da, da. Gledao sam da budu anonimni, ali ideja bila da napravim taj kolektivni ikonostas... Anonimni, da. Sad sam bio nedavno u kući neki ljudi koji imaju, recimo, 6 mojih slika. Wow! A? Ne znam ih ja. Mislim, rekao je meni galerista kao imaju kao neki, evo, svake godine dođu pa kupe po jednu, po dve, ali ovoga puta su me pozvali da odem da vidim kako su oni to okačili. Imaju svoju dnevnu sobu i svuda ja, vrlo bizarno. Bizarno jeste, ali ja, zahvalno. To je lepo.